Jedna pa je strasti. Kako čekaj ljudi? Jelica, ajde. Ivana, malo se sata, neko uzmi još to ljudi. Jel imate neko pitanje, djeca, možete sviđa kancelarija? Jel neko prvi put ovdje, drugi put, recimo? Ja sam prvi. Jel neko bio, a? Ja sam prvi. Nisi prvi put ovdje. Jel neko bio sad ovdje? Pa dolazim ja svaki dan pa. Ja sam vrtić, na školu. U vrtić. U vrtić? Daži. Tako. Hoću da dažem. Kako je u vrtić? Naravno. Dobro je? Sad ćemo da pitamo gradonačelnik. Kako je biti gradonačelnik? Nekad lepo kao danas. Da. Nekad teško, ali... Pošto se bavim sportom i ima divni hala u Pirotu i zatvoreni bazen, kada će da se otvori otvoreni bazen? A kojim sportom se baviš? Odbojkom. Bravo, ko te trenira? Trener Gari. Gari, super. Da. Pa bit će otvoreni bazen, godinu, dve. Jel znaš da plivaš? Da. Koliko od vas znaju da plivaju? Svi znaju da plivaju? Da. Da? Ima li ko ne zna? Ja sam da. Mora da ga nauči. Mildred, ti znaš da plivaš? Da. Bravo. Anja, ti znaš da plivaš? Ideš u Svetljac. Kako se sviđa vaša škola? Super. Bravo. Bravo, direktore. Pa čekaj, misliš da je McDonald's bolje od Kralja? Ne. A? Nije, pa šta će nam ono? Si bio nekad u McDonald's? Da, bravo. Sviđa ti se, šta voliš da ješ? Slavodice. Super, ja volim. Krupa ti mi izvorjenje.